sednici veća smo već usvajali neke ugovore i odluke koje su vezane za ovo postrojenje. Sve je to preduslov da bi, nadam se, u decembru mesecu potpisali zvanično ugovor sa Nemačkom razvojnom bankom KfW. I ja se nadam da će to i biti u decembru mesecu. Znači, za sada papirologija, studija izvodljivosti je gotova, očekujemo da prezentacija bude za nekih desetak dana u prostorijama vodovoda. Mnogi parametri se već znaju, ali kažem, sačekat ćemo i zvanično tu prezentaciju, potpisivanje ugovora. Kako sada stoje stvari, postoji mogućnost da dobijemo i mnogo više sredstava nego što je planirano. Znači, da uradimo ne samo postrojenje za prečišćavanje voda, nego i dovodni vod. Verovatno će nam biti preko 2 miliona evra od planiranih milion, kako je ranije bilo planirano. Stajaće nam na raspolaganju za intervencije na kanalizaciji u gradu. Znači, preko 6 km vodovodne kanalizacione mreže će biti sanirano u gradu da bi taj naš sistem doveli na jedan nivo kakav, čini mi se, i ovaj grad zaslužuje.